Najviše mi se svidelo popodne, ne znam, tad su mi delovali najbolji treninzi i imala sam sparinge i bilo je jako snimljeno. A da li ste već gledali filmove to sa drugarima? Jesmo, pa gledali smo nekad neke horore i bilo je jako zanimljivo. Dobro, onda, da li ti se svidela hrana? A jeste, bilo je super hrana. Sve smo jeli. Dobro, onda. Ruse, šta ti misliš o ovom kampu? Pa o ovom kampu u teniskom smislu mislim da je jako dobro organizovan, a u ovom drugom smislu mislim jako smo se lepo družili i stvarno je bilo super. Dobro. Nekad prijatelji iz sekretara. Evo ne. Ja sam upoznala sam ih mnogo. Mnogo? Da. Dobro. Šta misliš o domaćinima i da li ste lepo gostili? Domaćini su me jako lepo ugostili. Mislim da je sve bilo super sređeno i organizovano. Aj. Šta misliš, da li si napredovao kod ovih treninga? Ja mislim da sam vrlo napredovao. Ne znam. Da li si možda gledala naše zagrevanje pred treninge i šta misliš o njima? Pa nisam obraćala pažnju, ali jednom sam samo gledala i pa pomislim, pa super se zagreva. Da li se vi tako zagrevate? Ponekad. Ponekad, dobro. A istežete? A da li si istežete? Po čemu su različiti? Ne znam. Da li možda imaš neki lep utisak o nama? Da, ja zaista mislim da ste društvena deca i da drago mi je što ste došli u naš klub. Da li vas čekati sledeće godine? Da. Kako ti je bila hrana? Da li si se uznao? Pa... Ja sam se najeo. Hrana je bila super. Jeste, evo... Priznajem, ja ne volim kečap, ali dobro. Okej, drago nam je. Šta ti se najviše svidjelo od jela? Batak i pomidor. A, lepo, lepo. Ljudi. Ovo Marija. Ajmo, ajmo, snima se. Vidite i Kristine. Šta misliš, da li si napredovala sada nego pre 9 dana? Ja sam mnogo sam napredovala i posebno sam poboljšala servis. Dobro, a ti šta si poboljšala? Servis. Šta nam preporučuješ za sledeću godinu? Šta da obiđem u Nišu? Tvrđavu i Komren. Tamo su najvaspitaniji ljudi, uopšte mi su biglasi, to je predivno mesto, najlepše mesto. Kao ti, da volite štartova. A gde se nalazi Komren? Kod Tempa. Kod Tempa? Šta nam preporučuješ za sledeću godinu, šta da obiđem u Nišu? Pa, preporučila bih vam da obiđete Tvrđavu. Tamo je lepo i... Ok, šta bi nam ti preporučila? Preporučila bi vam Park Svetog Save. Bravo. Bravo. Šta nam preporučuješ u sledeću godinu? Da obiđete Ćelepulu, Park Svetog Save, kao što je rekla moja drugarica, centar, to je Trg kralja Aleksandra i Tvrđava. Hvala puno. Što se sve... Šta ti se najviše svidelo dok si bio u centru Niša? Posle mi se sve svidelo Trg kralja Aleksandra i Tvrđava, nisam stigao da obiđem, ali vrlo mi se svidela spolja. Tako bi sledeće godine, ako budem ovde, volio bi da je obiđem. Dobro, hvala. Kako si provela dan zaljubljenih i da li si dobila neki poklon? Nisam, ali bilo je zabavno jer sam bila sa društvom i meni to nije važno što nisam dobila poklon.
Hvala. Kako si? Nemoj mene, neću ja. Kako si provjela dan zaljubljenih i da li si dobila neki pohvalu? Super sam provjela i dobila sam pohvalu. Dobro, čestitamo. Hvala, kako si ti provjela dan zaljubljenih? Odlično, sa drugom. Sa drugim, dobro? Da, u gradu i šetali smo. Po pravilu ponašanja piše da ne smete da koristite telefone. Da li ti to teško palo? Pa nije, za vreme obedovanja. Ako mogu da pitam, a šta je obedovanje? Jelo? Aj, tri, može? Da. Da li ste koristili telefone za vreme jela? Pa nismo, pošto su bili zabranjeni. Strogo. Javno. Ali preživali smo. A drugom treninga, da li ste smeli da koristite? Nismo, ali nije nam bio ni potrebno zato što smo na treningu trenirali, družili se, tako da smo preko koristili. Dobro. Da li si ti koristila telefon za vreme obedovanja i za vreme treninga? Obedovanja nisam koristila telefon. Zbog razreda, da. Trenera, dobro. On je strogo. On je sigurno strogo zabranio. Da. A tokom treninga? A, nisam isto. A nije bilo potrebno? Nije bilo potrebno. Dobro. Da li si gledala neke filmove i koji su to filmove? Gledala sam dosta filmova, gledala sam Annabelle, The Conjuring 1 i The Conjuring 2. Su horror filmovi ili? Sve to su horror filmovi. Da li si se uplašio? Ne da. Dovoljno su jako uprošile, ali jesam ja malo. Pa dobro. Da bi volila da odlaziš u Beograd? Da, bilo bi nam drago zašto smo se upoznali i družili. Dobro. Anja? Da li bi ti došla u Beograd? Da. Kako ti se sviđa ideja da zamenimo trenere na jedan dan? Pa super bi bilo jer svaki trener ima one... Na svoj način objašnjava udarce i svaki ima svoju tehniku. Dobro. A da li bi ti volila da zamenimo trenere na jedan dan? Da, bilo bi zanimljivo da to uradimo. Šta misliš, da li bi nešto novo naučila? Da, naučila bi. Da li bi volila da promeniš trenere na jedan dan? Meni se sviđa moj trener, ali bilo bi zanimljivo da imam i drugog. Da se zamenimo, da bi naučila nešto novo od njega ili nje i bilo bi veoma zabavno. Da li bi nešto naučila šta misli? Pa sigurno bi naučila jer to mi služe da se upoznaju novi ljudi i novi način rada. Dobro, hvala. Da li si se dobro snašla u ulozi novine? Mislim da nisam baš dobro pošto prvi put ovo radim, ali bilo je veoma zanimljivo. Bravo. Koja je razlika između trenera iz fair playa i trenera iz staža? Pa iz fair playa oni uglavnom imaju drugačiji plan i program, ali u principu je sve isto. Šta ti se dopalo od kremte? Pa od slatkog najviše palačinke sa kremom. Ne, pa nikom. Najviše mi se svidjela, to je svidjela, svidjela palačinke. Kako su se dočekali domaćini? Znači, veoma su ljubazni, lijepo su me dočekali. Snimljen je. Ne mogu. Ne, neću. Da li bi volila da i djeca i staža idu na kamp u Beograd? Da, zato što su drugari iz Beograda ostavili jako dobar utisak na mene. Mario. Dobro. Ali ima tri i deset. Tako pa. Ko zna? Pet, pet. Onda se spio. Dva. Tako. Čest, stoji tu. Čest. Dobro, Maša, kako je?
Ja mogu, Julija je bolno. Prikinuć. Dobro da su ajde više! Čoveče. Da ste malo napoli, brate? Stvarno, no napinjuš. Gdje je 30? Hoćemo danas? I nemojte to za Julija, ovo da te ljubi, ovo da te dosta. Evo tako. Isi ćeš prežiti. Ajde ti ne znam. Da vikne manjom dole. Rekao da hoću da radim, sad da nikad ne radim. Kurva! Da li je tako odajala?